Konjino je jedno od naselja sa najsmešnijim imenima u Srbiji. Cela Srbija je puna sela sa toliko glupim i bizarnim imenima. Mozgovo, Kurići. I danas radimo upravo to. Obilazimo 10 naselja sa najčudnijim imenima i slikamo se ispred svakog natpisa na ulazu. Probudili smo se u 6 ujutru, napunili rezervoar i krenuli do prvog sela koje je udaljeno samo 30 km od našeg grada. Budući da je ovo Davidova ideja, on vozi. Al tvoj video ti plaćaš gorivo. Sa mape cele Srbije izabrali smo 10 naselja i napravili rutu koja izgleda otprilike ovako. Još malo i stižemo u Konjino. Davide, gde je put? Gde je put? Ovo je Konjino. Sada lepimo nalepnicu i da se slikamo ispred znaka. A odakle nam nalepnice? Pa, vratimo se nedelju dana unazad. Budući da posećujemo sela sa smešnim imenima, odlučio sam da na svaki znak zalepim nalepnicu koja ima motive tog naziva sela. Za to mi je potreban dizajner, ali neki koji može da stoji u trouglu zauvek. Šta misliš, koliko možeš da ostaneš u trouglu? Zauvek, verovatno. Zauvek. Ovo je Kepa Voz, youtuber iz Kruševca koji je stajao sa mnom u trouglu kod Marija Vreća. Ja sam go. Gotovo. O, gde si Kepa? O, zdravo, poštovanje. Za gde se tako sredio, brate? Da, brate, imamo neka slavlja razna. Ove, rekao sam ti da te zovem danas da mi je potrebna tvoja pomoć. Radim jedan video. Slušam. Hoću da posetim sela sa najsmešnijim imenima u Srbiji. Zvuči odlično. Hoću da za svako selo gde odem, da se slikam ispred znaka i da na taj znak zalepim nalepnicu. A nalepnicu želim da dizajniraš ti. Pa može, može, što da ne. A koja su sela u pitanju? Pa ovako, imamo Konjino. Kepa jedan od kvalitetnih youtubera sa jako cool idejama. Zato očekujem da mu i vi zahvalite za ove nalepnice i pogledate neki njegov video. Imamo ukupno 10 nalepnica, mislim sad ih je već 9 jer smo bili u Konjino. Sledeće selo je udaljeno isto 30 km i stigli smo tamo u 8 sati. Drugo selo je Donje Brijanje. Mislim, očigledno je zašto je ovo ime smešno. Lepimo stiker i ovde i slikamo se. Slike ispred svakog znaka izbacujemo David i ja na Instagram i možete odmah da ih pogledate i pritom ostavite like. Na putu do sledećeg sela smo malo ogladneli i svratili smo u najjeziviju prodavnicu koju smo ikada videli. Međutim, žena koja radi je bila toliko fina i ljubazna da smo se odmah pokajali zbog takvog mišljenja. Hvala, prijatno. Ulazim ja u Spice onaj naš dvore. Nije vam uzeo fašu od 2 litra, sipuju u flašicu. Sve je rasipao. Sve je rasipao Coca-Cola. Nastavili smo put od 35 km do sledećeg sela. Dok sam istraživao sela sa najsmešnijim imenima i pravio rutu, skontao sam da su skoro sva sela na jugu Srbije. I shvatio sam da imamo problem. Mislim, Krastavče. Krastavče je sledeće selo. I upravo smo kod znaka na ulazu. Simbolično, u ovom selu ćemo David i ja da pojedemo po jedno Krastavče. Sada lepimo nalepnicu i slikamo se. Sljedeće selo je na 50 km, ali smo stigli brže nego očekivano. Stigli smo ovde brzo, a idemo još brže jer smo sada u Smrdiću. Lepimo nalepnicu i idemo. David i ja generalno radimo ovakve stvari čak i kad ne snimamo. Nikad ništa nije normalno, a zna da bude i opasno. Zato isklikćite to crveno dugme ako već niste. Da radimo još luđe stvari. A dok sam ja prosio za subscribe, stigli smo i u sledeće selo. Odnosno selište. Gde idemo sad, Davide? Selište. Idemo u selište. Selište. Mislim, naziv sela je opisuje lokaciju. Jedva smo došli do ovde. Sada da zalepimo nalepnicu i da krenemo dalje. Selište se nalazi kod Prokuplja i zapravo je zadalo najviše problema Kepa Vozu dok je smišljao dizajn. Mislim, kako ilustrovati selište? Ipak je pokazao talenat i snašao se, tako da imamo jako kreativnu nalepnicu. Inače, kasnije prolazimo kroz Kruševac. U autu su nam skejtovi, a znamo da Kruševac ima jako dobar skate park. A možda možemo da pozovemo i Kepu da izbleji s nama. Inače, auto nam se malo pregreo dok smo išli do selište. Krenulo iz vode za hladnjak da kipi, tako da dobro pa smo se izvukli. Stižemo u 6. selo. 6. selo su Dupci, ili vam ga Guzovi. Međutim, to ne bi bilo to da se nije iskomplikovalo. Google mape su nas vodile nekim drugim putem gde se ide u brdo, gde je centar sela. Počeli smo da se penjemo gore gde su Dupci, međutim, niti ima znak, niti ima put. Da vidimo da li negde piše skretanje za Dupci, bar da se slikamo ispred tog znaka. Ništa, ljudi, trenutno smo kod jezera u mestu Zlatari i ovamo levo je skretanje za selo Dupci. I sad mi smo pošli na gore i videli smo da je put ovakav i da nema znaka. Tako da, ova nalepnica
ova lepo ilustrovana nalepnica sa ovim guzovima. Neće biti zalepljena nigde, nažalost. Međutim, cela ta okolina spada pod selo Dupci. I da smo išli bilo kojim drugim većim putem, naišli bismo na znak Dupci. Pa smo odustali i krenuli ka narednom selu. Međutim, put do narednog sela je bio malo veći i desilo se ovo. Idemo sad u brus, ali ne tamo neki žuti znak. Na D. Našli smo Dupci. Šesto selo su Dupci. Mogu samo da zamislim kako je ovo selo dobilo ime. I opet, genijalna ilustracija dupaca, dupaka, guzova. Opet lepimo nalepnicu i slikamo se ispred znaka. I idemo u sljedeće naselje. Ovog puta nije selo, već gradić, odnosno varoš, Brus. I sad, iako imamo Brusa Willisa, Brus Lija, ovo je naš srpski Brus. Doduše izvučen iz germanizma Brus Halter, ali naš si je. Ovo mesto ima jednog šarmantnog političara koji obožava 8. mart. Stigo mi SMS. Ovde lepimo nalepnicu i odmah bežimo. Pobegli smo iz Brusa. To čudno zvuči. Već smo se malo umorili. Ostalo nam je još 3 naselja da obiđemo, a stajemo i u Kruševac na skate park. Kako bi došli do sljedećeg sela, moramo ići oko Kopaonika. Put nije bio baš najbolji i većinom smo išli uzbrdo. I kada nam se auto opet pregreo, stao sam da snimim neki kadar dronom. I tada sam sasvim slučajno usnimio jednu od najlepših tvrđava u Srbiji, srednjevekovni grad Koznik. Tek kasnije kad smo se vraćali sam skontao da smo prošli pored njega. Sad nismo imali vremena jer nastavljamo dalje. I sad nakon sat i po puta, konačno smo stigli do mesta gde su Kurići. Da, to je sljedeće selo, Kurići. Ako sam se smejao na to ime, znači da mogu nazad u prvi razred. Kad smo stigli do Kurića, koji definitivno postoje na Google mapi, ispostavilo se to da je to deo sela. Nije čak ni selo. I osmo selo su Kurići. A, nema znak. Zove se Kurići, postoje Kurići, ali nema znaka. To zašto smo izgubili 3 sata? Ljudi, Kurići je samo neko kao naselje, kao neka mahala pored sela Korlače. Pošto nemamo gde da zalepimo nalepnicu jer nema natpis Kurići, postoji jedan znak za obližnje selo Piskanje, kojeg su vandali prešvrljali da bude Piškanje. Pa smo i povezali Kurići, Piškanje i tu ćemo zalepiti nalepnicu. Sad se vraćamo jedno 3 km na dole. I dok smo još živi, da zalepimo nalepnicu Kurići na natpis Piškanja, odnosno Piskanja, ali evo je nalepnica Kurići. A evo ih i fotke pored znaka Piškanja. Krenuli smo dalje, spremni da skejtamo u Kruševac, ali put od Kurića do Kruševca je trajao 2,5 sata. Mislim, toliko je trajao za Milana koji je vozio. David i ja smo prespavali. Ostalo nam je samo još 2 sela i kad smo konačno stigli u Kruševac, malo je pao mrak. I gde smo stigli? Stigli smo u Kruševac, ali malo pada mrak, tako da preostala 2 sela ćemo snimiti izgleda po mraku. Ali tu na skate parku nas je čekao Kepa Voz, čovjek koji je zaslužan za sve ove nalepnice. Haha, dobro veče kolega. Dobro veče kolega, kako je? Da, evo, dobro ti? Ništa, evo, došli malo da skejtamo. Inače, ljudi, ovo je lik koji je dizajnirao ove nalepnice. Volio bi da ih nisam sve već potrošio, pa da možda vidi kako su ostale ispale, ali evo ga ovako. I... da. Gle, ovo, gle, ovo, snim. Sve ću dobro. To je sve što znam, ali ne znam i to. Da li ću ja moći ovo? Opa! Vidio sam story, treba ti četka. Koliko si dugo čekao, nisi mnogo čekao? No nima, ja sad kad sam ti napisao, ja sam se sad parkirao. E sad, upoznali smo se sa Kepom, iako sam se upoznao s njim i kad smo bili u trouglu kod Marija, ipak sam morao da se vidim s njim i da mu se uživo zahvalim za ove nalepnice. Dečko se iscimao, bukvalno ih je u roku 2-3 dana napravio. E sad, hteli smo da stignemo do posljednjeg sela pre nego padne mrak, ali to je bilo nemoguće jer je već pao mrak. I sva sreća pa sam poneo ovu lampu koju vidite iza koja svetli plavo. Sljedeće selo je Donji Ljubeš. Opet selo sa upitnim poreklom imena. Ali posle njega dolazimo do posljednjeg sela. Sljedeće na redu je selo Donji Ljubeš. Opet selo sa imenom upitnog porekla, ali to je pretposlednje selo, nakon ovog sela stižemo do posljednjeg. Opet lepimo nalepnicu i slikamo se ispred znaka, samo sada po mraku. Sve ove slike David i ja izbacujemo na Instagram, tako da zapratite nas, tamo izbacujem na story behind the scenes snimanja videa, a i neke kadrove koje ne bih smeo da ubacim u video. I trenutak istine. Posljednje selo, Mozgovo. Davide, brate,
Još malo. Pa što nisi mozgovo preko gde idemo? Još samo malo i stižemo do poslednjeg, još 1,5 km. I onda idemo kući. Ko, spremit se? Jel ja to vidim? Jel ja to vidim? Mozgovo! Wuuu! Gde? Mozgovo! Uđi tu. To je to. Ništa ljudi, evo smo kod poslednjeg sela, poslednjeg znaka, mnogo je hladno, znači ovde nema ni jedno svetlo, veliki rizik što stojimo ovde. Ovo je Mozgovo, poslednje selo i ovde David i ja pripadamo jer smo pametni. Poslednja nalepnica, moramo da požurimo. Ajde, brzo, imam brain freezing. Znači, evo je nalepnica Mozgovo, kepa voz dizajnirao, kaže moje. Lepimo poslednju nalepnicu, slikamo se i idemo kući. Mozgovo! Ljudi, hvala vam puno što ste tu i što pratite moj sadržaj. Naravno, za leto očekujte nove epizode kampovanja. Ili pogledajte ove prethodne ako već niste. Već planiramo ceo projekat. Vidimo se!